Buona, rekao bih da se očekivalo da će biti ovako, s obzirom na to da si ipak vi mnogo spremnije ekipa od protivnika. U drugom poluvremenu su nešto bolje odigrali, rekao bih da ste igrali onoliko koliko je bilo potrebno. Baš tako, prva utakmica posle pauze uvijek je teška. Generalno da možemo još bolje od ovoga, pokazali smo da smo fizički spremni, da na kraju krajeva da znamo šta hoćemo. Znači, pas nas je služio, dolazili smo do šanse, sigurno da jedno još te četiri 100% šanse nismo iskoristili, ali ja sam za prvu utakmicu zadovoljan. Prvo poluvremeno dva interesantna gola, oba skoro iz kornera, ovaj prvi dotakla nekoga, a drugi direktno. Tako je, Vlada Matejić, on nije prvi put, ja bih rekao da ovo nije čak slučajno, on ima izuzetno dobre prekide. Tako da, eto, možda kod ovog drugog gola, možda se i golman malo, da kažem, i uplizio to. Vetar, da, i vetar, i vetar, baš je bilo teško da nas čini, mislim. Da, Simonov se povredio, mada je korektna utakmica bila. Tako, sve je korektna utakmica, jeste. Šta je s njim? Pa, odvezli su ga gore u bolnici, vidjet ćemo, izgleda da je zglob, a ja sad kakva je stanje povreda, vidjet ćemo posle. Dobro, čestitam, idemo dalje.